Da, tata s moro da snim svoj prvi video. Brate, u drugoj sobi ovdje iz vrata i ne smete me čuje. Ovo me bukvalno vraća kada sam počeljao da snimam, to je ovako izgledalo. I pozdrav svima ljudi, moje ime je Dejan. Wow, kako će biti dobra moja prva knjiga. Svojih 40 godina radim u državnoj firmi. Sve to stavit ću u ovu sjajnu knjigu. Piše neku knjigu, ljudi, samo tišina, dođite sad sa mnom. Znači, kamera je spremna, ljudi, ovdje i sad ćemo snimiti naš prvi video. Samo tišina, ne smo da me skonta iza. 3-4 sati, jer moram sad da radi moj stari glas. I čao svima, ja sam Dexrock i danas ćemo igrati Minecraft. I sad ću tu ćemo ovdje. O, ja ne mogu... Šta radiš ti tu? Skri. Si radio domaći? Jesi napisao lektiru? Ne. Šta ti to na kompjuteru? A, ništa. Gole tete. Ne, ništa. Čuo sam da pričaš sa nekim, to neki internet prijatelj. Ne, pa igram sa njima Minecraft. To su neki opasni zli ljudi. Kakvi Minecraft, ti znaš ko su oni? Ti nekad njih vidio u životu? Ne znam. Mojoj kući nećeš pričati sa strancima. Okej. Okay. I onda nastavim da pišem svoju knjigu, nemoj da si me umetao više. Prijatelj se knjige! Lupi, tate, otišao iza. Ja ću sada prvo da snimim video, ali da ništa ne čujem. Biću malo tiši, bukvalno isto kao kad sam ja snimao svoj prvi video u Minecraftu sa facecamom. Da ću se isto osjećam. Okej, tvari. Ne, ubio me! Moje li ti to opet simaš za YouTube? Daj mi taj laptop. Ne, treba mi. Treba šta? Mi za školu, treba Nema, mi za školu. Šta za učenje, školu? Za učenje. Ali nisam snimao za YouTube. Ma kako nisi snimao? Sad ću ja da vidim. Nemoj. Snimo je. Ma nije ovo snimanje. Pa šta nije? Ne. Što da voda ne. Leti? Ne. Hoćeš sad da leti tamo preko prozora? Jel hoćeš? Ne. Čitaj lektiru. Au, super. Kroz isto ovo sam prolazio kad sam počinio da snimam. Ja sam YouTuber koji samo snima creepy stvari. A sad u komentarima da pišete ako se sjećate ovog mesta. Ko od vas zna šta smo snimali ovde? Dođite sa mnom, ljudi. Ovo mesto je 100% napušteno i sad neću da vam kažem, jer vi treba da pogađate dole u komentarima šta smo snimali ovde. Znate šta najsveštije? Još uvek su ostale strelice koje je nama jedan lik iz videa stavljao svuda po ovom ovde čudnom objektu. Je, neko je nacrtao nešto belo ovde. Oh my god, ostalo je još strelica, ljudi. Ovo su isto strelice iz našeg videa. I ovo je... Mislim da je ova strelica tu bila. Da li se išta promijenilo? Osim što smrdi na govno ovdje, nije se ništa promenilo. A vi sad svi ljudi izuništavajte like ako želite češće da snimam creepy videa, da istražujemo ovako neke čudne prostorije. Jer samo pogledajte koliko je ovo ogromno oko mene. Što si ti sa mnom, pa ti nisi creepy youtuber, samo sam ja. Ma ja ne znam zašto sam ovdje, ali ovdje je duh. Dobra kamera, ne htio sam da im pokažem kako je ovo cool. Ja ću snimati creepy videa samo ako bude 50.000 lajkova na ovom videu. Čuli ste ga, ostavite like, oh my god. Kamermane, tamo neko živi 100% krenis. Bukvalno ima neka zavesa kao da niko ne može da prođe. Pa to mu je šator. Ima kolica za bebe, ja se ne znam. Pa da. Ljudi, ja na ovoj kameri ne mogu da zoomiram, ali ću zoomirati na telefonu da vidite. Bukvalno su zamračili sve, imaju kolica za bebe, ovo je jako creepy. To je ograda. Ne, kamermane, ovo je jako creepy. I znaš šta je fazon? Unutra je mrkli mrak. Ključili su svetla ili nisu platili struju. Ja mislim da bi trebali ili da uđemo da vidimo da li su to duhovi ili da odemo pod hitno. Misliš da ih pozdravimo? Ne, meni je jako creepy ova kolica za bebe. Koja još beba tu živi? Ne znam. Čuo ti to? A čujem. Au, druže, ja mislim da bi mi trebali da odemo odavde pre nego što umremo. Beži. Oh my god. Lada se bum pojavilo tamo nešto. Beži. Ne, bez zezanja, šta je to bilo iza? Ovo je previše strašno. Gde on živi, tako da sad ćemo vidimo. Dobrodošli u moj dom od 500.000 eura. Krenut ćemo prvo od kupatila. Dakle, ovo je moje savršeno kupatilo od 50.000 eura. Dobrodošli, dođite da vidite. Čekaj, a što imaš? Nebitno je to, to je tako nebitno. Dakle, imamo WC šolju, tu nastaje sva magija. WC šolju, a dobi mi papir. Dobro, nebitno, ajde ne gledaj sad. Gledajte šta? Ajde, ne snimaj to, otpustit ću te, dođi malo. Aha, okej, dobro. Dnevna soba. Ovdje inače provodim najveći deo dana. I ovdje imamo, ovo je neko jeo, nebitno. Imamo televizor! My Little Pony gledaš. Ti mene zezaš. Imaš 30 godina i gledaš My Little Pony. Imamo garnituru! Ova garnitura je inače sjajno. Alo, alkoholičar, zašto imaš ovo je zabranjeno u ovom videu? Si normalan, što je dobre, ovo? Dobre, dakle... Ti mene zezaš. Čekaj, pusti to tu. To su bili neki drugari pa su pili. Nisi ništa video. Ma šta nisam video, videli smo svi da gledaš My Little Pony. E, ovde inače da mi se ne bi oštetila garnitura, ja sam nju zaštitio sa folijom, ali to tako treba. Idemo sada u spavaću sobu. Tamo se dešava najveća magija. I dobrodošli u spavaću sređenu sobu. Meni se povraća, zašto imaš prljeve čarape? Ove, gledo, sada gaće tamo. Dakle, ovo je krevet koji je čist i uredan pre svega. Samo da sklonim ovdje, bili su neki ljudi nešto nameštali. Mislim da sve gledao se zanima šta imaš u tvojim fijokama, tako da hajde proverimo šta ovdje ima. Šta ima u jednom... Ne diraj! Tu su mi gaće. Ne diraj, tu su mi čarape. A šta imaš ovdje iza, koji još ima? Ne...
ne možeš sakriti, znači došli smo da ti stivimo kuću, ne možeš sakriti ništa, pomeri se. Zašto imaš robot u sisivaču? Ne, ono uopšte. Eno ga tamo, ali onaj tamo je crni, ovaj se kamuflirao, ovaj je beli. E, to ću sad da vam pokažem, pazi sad ovo, ja njemu mogu ovdje da kliknem na aplikaciji. Kako se teleportovo ovdje, šta se dešava? E, pa to ti je magija. Dođi, kucu, ovdje je prljavo, dođi vamo, dođi. Šta radiš? Dođi. Ovo je najčudniji haos tur na svetu. Dođi. Ne tamo, pa je sam te to kučio. Ćao svima ljudi, evo jedan kratki story time. Vi znate da sam ja već dugo godina veganka i da jedem samo biljke. Danas sam bila jela tako lep brokoli odrezak. Stavit ću vam sliku negdje na sljedećem storiju. Znači, gladna sam, sabijam se koliko sam gladna. Daj neko meso, odmah da jedem neku pečenicu. Kakva veganka, kakve biljke. Ja, daj, ajde, ovdje budi imsku, daj pečenicu, ja. Bože. Mogao bih da poručim dupli cheeseburger, ma šta dupli, triple cheeseburger. I daj mi pomfrit sa slaninicom. Uzet ću još malo ove budinske. Jaaa. Ček, sad mi je običala sam da ću mi staviti sljedeću stvari. Sad da nađem na internetu neku sliku ili brokoli. Brokoli steak. Evo, ovo ću da im stavim. Gledaj kako izgleda ovo. Ovo ću staviti na stoj. Evo, upravo sam ovo jelo što ste vidjeli. I jako bih željela da čujem vaše komentare. Da li vi jedete brokoli steak? Napišite mi vaše omiljeno povrće u komentaru. Go vegan! Yeah, vegan! Ja ne vegan. O, stigla mi porcija 20 ćevapa. Ho, daj da otvorim dostavljaču. Znači, ljudi, moram da vam kažem da ja već jako dugo ne jedem ni šećer. Heši, bre, nema ništa bolje. Rok čokolade. Inače, izašla je nova rok čokolada sa bombonicama. Inače, ova čokolada je sada dostupna u Disu i Univer Exportu, kao i ove stare rok čokolade. A zar nisi fashion blogerka koja je rekla da ne jedeš šećer, a sad... Ne, ja sam fake veganka i fake jer ne jedem slatko. Ajde! Beži mi tamo, šta me snimaš tu? Ja sam business youtuber i danas ću vam pokazati kako da zarađujete na internetu. Sada ću i vamo pokazati vrlo jednostavno. Sve što treba da se učlanite u moju grupu na Telegramu košta 50 evra mjesečno. Da i vi ostvarite svoje snove, da dođete do onoga što želite i da vozite najskuplje automobile. Ovaj auto je koštao 1 000 000 evra. A to i vi sve možete za 50 evra mjesečno. Sad ću da vam pokažem šta ja sve imam. Dakle, pored ovog auta, ja logično imam i pun novčanik. 10, 20 dinara, jau, čekaj, a šta je ovo? Jau, izgleda nemam para, kamerman, stani. Editor, molim te stavi sad u editu kako držim novac, jer sad nemam trenutno, ali imam kući. I vi isto možete, sad ću vam pokazati kako. Samo treba da uložite u moj kripto coin, sad ću vam sve objasniti u mom autu kad uđete unutra. U pitanju je naravno Mercedes AMG, logično, ali cijela poenta je vrlo jednostavna. Jau, ne. Jao, mislim da smo u problemu. Samo uđite u moju grupu, molim vas, moram da idem. Jao, u problemu smo. Šta radiš ti tu? Istekla ti je renta, vrati mi ključ, vrati mi moje pare, sve mi daj. Rekli ste da renta auta traje do sljedećeg mjeseca, kako sad isteklo? Nisi platio rent 3 mjeseca. Koji sljedeći mjesec? A platio sam na tvoj kripto wallet 5 bitcoina. Ma kakav moj kripto wallet? Vrati mi ključ, vrati mi moj auto, bre. Ajde, izlazi, bre, iz mog auta, bre. Ajde, mrš. Platio sam ti rentu, ne vidim isprdu. Šta je ovo? Alo, bre, liko odlazi sa mojim autom. Vraćaj se nazad, glupane! I jao, ne mogu da verujem. Ode moj mali autić. Kako ću sad da prodajem kurseve kad nemam auto, izgleda... Jaj... Morat ću naći neki drugi auto za rentu. Ne mogu da verujem, otišao je. Gledao... Jaj... Došli u novu epizodu, Bokile Kitchen. Danas pravimo najbržu supu, ovdje je timer i morat ću da napravim za samo 5 minuta. Pre nego što zapravo počnemo, ostavite svi like i subscribe na moj Bokile Kitchen kanal. Timer kreće sad, supa mora bude gotova za 5 minuta, ajoj! Evo imam ovu, zagoreli ovaj tiganj. Otišao mi već 10 sekundi, joj, ko će jesti ovo? Brzo moramo staviti ovdje najveću temperaturu. Sastojci su samo osnovni, instant supa jer nećemo klati pile zbog jedne supe. A, da supa ne bi bila bez hidrata i bez kvalitetnih sastojaka. Ovdje imamo i tortilja chips koji ćemo staviti umjesto rezanaca. Chips u supu. Već veću minut, ajde brže, ajde brže. A u minuti po meni se voda još nije zagrijala. Ajde ništa, stavljat ću ovo pa da vidimo možda će to da radi. Dakle, idemo sa pilećom brzom supom. Logično, na njoj kaže da se kuva 12 minuta, nema veze. Ovo se već sad greje, moramo dodati malo grčkog jogurta. Ko dodaje jogurt u supu, pa jesti stiga? Aj beži tamo. Ne mogu da umuknem, šta stavljaš? Gdje ćeš ovo jesti, čuti? Kamermani jedu u tvom kanalu. Logično, neću ja da jedem, ja samo kuvam otrove. Ja to nisam znao. Dodat ćemo malo kečapa i majoneza da to bude kako treba. Kečap i majonez u supu.
Ako sam bokile, nemojte, molim vas. Čuti tu i snimati samo kamerman, ajde. Šokan! Zašto te plaćam? Opa, već sam se kuva. O, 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 majonez. Jo, već 3,5 minuta, pa kad ću tortilje da dodam, neće mi se ukuvati. Pa ti si poludeo, alo, šta radiš? Ma što se želiš, bre? Njam, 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 gle, supa sa rezancima. Sad će dobro se ukuvaju i onda malo dodamo senfa, čisto samo za ukus. E, samo da znaš, Bokile Kitchen, imaš još 45 sekundi. Evo, malo laziš senfa i to je to. Sve sam stavio. Pa nije gotovo, još uvek se krčka, vidi, ja vidim. To zavančić. Treba tako. Ne smiju tortilje previše se raspadnu. Bokile Kitchen, još 30 sekundi. O, to je to, gas. To je to, za 5 minuta rešeno je, vidi, za 5 minuta. Pogledaj kako je ukusno. Snimi. E, gotovo, gotovo, 5 minuta. Ne se povraća ako sam u Bokile Kitchen. Izvolite, ovo je savršena supa sa pilećim komadićima i tortiljom. Meni se povraća, nije mi dobro. Ja kad sam se zaposlio za kamermana nisam mislio da će morati ove gluposti da... Redi! Prijetno ljudi, 3, 4, sad. Odvratno. Dobio si otkaz, daj mi tu kameru! Sada ću biti fitness youtuber. Morat ću da uradim sve zadatke sa liste, ali stavite, pre toga, hoću da vam pokažem novi duks koji je sada na Rockfam shopu. Na prvi pogled, duks izgleda obično, ali kada puknemo prstima i ugasimo svetla, duks sije u mraku. Iza je židovski print koji ne sije u mraku, ali je dovoljno veliki da svi primete da ste u Rockfamu, naravno. Ovaj duks će mi sad dati dovoljno snage, a prva stvar na listi je 15 gibova. Šta mislite sad u komentarima da pišete? Da li jedan Dex Fitness YouTuber može da uradi 15 gibova? Jedan, kameraman je broj ti na glas, da vidim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. El, moram ja više, ne moram dosta, alo, što si ja mučim više. Okej, okay, prva stvar sa liste je uspešna. Ovo je bilo preteško. Ja sam onaj slabi fitness youtuber. Mogu sa levom. I sad samo ponovo još editu milion puta. To je moć fitness youtubera, samo ponove nešto su radili jednom milion puta u editu. Na mom kanalu su obrisani videi bili baš ovo. Otvaranje i testiranje telefona. Sada svi uništite lajk, jer ako dođemo do 100.000 lajkova, vratit ću svoje stare videe. Dobro, ne sve, ali samo neke, pa ćete vidjeti kako je to nekada izgledalo. Sad ću vam pokazati kako sam ja to radio. Dakle, ovdje imamo novi Rockfam Honor X6A telefon, koji ćemo sada da unboxujemo. 5200 mAh, 120... Dobro, ajde, otvaraj kutiju, ne smaraj nas, da vidimo. Moj kamerman nikad nije bio tako besan, tako da ću, otpustit ću te bukvalno. Ma ne zanima me, otvaraj. Poseban poklon. Sada otvaramo novi Rockfam Honor X6A. Inače, ovaj telefon i vi možete kupiti na Rockfam shopu, ali i u prodavnicama tehnike. Evo vidite ovdje koji ima. Sad! Wow! Ovo je novi Honor X6A, a sad ćemo vam pokažemo šta još ima u kutiji. Ali ja dobijam ovakvu kutiju. Da dobijaš takvu kutiju kojom prekideš, još jednom otpustit ću te. Dobijate ovo, gde se nalazi uputstvo. Wow! Uputstvo, to niko ne čita, glupane kamere. Svi čitaju. Kabel i ovo da ubacite SIM karticu. Sada ćemo prvi put da uključimo ovaj telefon. Evo ga, brzo se očitava i ovo je sada Rockfam X6A Honor telefon. Pa nije ti loš kupio bio ovo, što ti imaš TikTok, nisam znao. Da dobro, ajde, nebitno. Organizirao. Dobro, prekinuo si me, vrati mi, sam ću snimati, ajde, otpušten si. Ja danas postajem streamer, ljudi. Stavio sam donation goal da skupim 300.000 dolara za zlatni Lamborghini. Tako da ljudi, molim vas, donirajte, samo donirajte, please, treba mi donacije, please. Dobili smo 78 dolara od Johna. Hvala ti puno, Johne. Što rekao? 780.000. 780.000, nešto priča neka žena. Okej, okay. Hvala ti puno, Johne, za donaciju. Ljudi, samo donirajte, pogledaj, malo vam fali. Zaradili smo 355 dolara, a treba nam samo 300.000 ljudi. Ja jedino što želim je zlatni Lambo. Samo donirajte. Još! 62 dolara smo dobili, Johne, hvala ti, brate, ruke ti se pozlatile. E, Dex Rock mi je poslao 78 dolara. To mi reci, Dex, hvala ti puno, brate, kako mi ovo znači? Vaše mnogo je za mene malo, ljudi. Treba obrnuto. Danas ćemo pokazati moj novi auto, Golf 6 2009. godište. Ovaj auto je perfekcija zato što... E, samo jedno pitanje, ja sam kameraman, ali moram da pitam. Inače, kad klikneš, on se odključuje ili zaključuje, ali to ne radi, tako da, je li to uopšte vaš auto? To je moj auto, sad ću ti i dokazati. Ovaj auto je perfekcija kvaliteta, samo da vidim, aha, ovako se otvara. I sad ćemo da ga upalimo. Dobro, daću vam u kontakt. Radi nešto, a? Radi, može, ovaj radi. Auto ti pokvaren. Mislim da ti je akumulator umro, ajde izlazi. Ma, juče je radio, ček. Definitivno, najbolji auto koji danas možete kupiti. Dobro, kamerbede, šta ti misliš o tvom poslodavcu od X-Roku, tako da kažemo? Pa ja mislim da vam pre svega izuzetno loš poslodavac, loš čovek. Ja inače nemam priliku u njegovim videima da kažem ovakve stvari, zato što on to uvek iseče. I ja kad se bunim i kad tražim platu, generalno ja ne primam platu, to ljudi ni ne znaju. Ja nemam
priliku da to kažem, jer on to cenzuriše, razumete? I ja ne mogu da se žalim, ne mogu da tražim svoju platu. Otkaz, što pričaš ti? Pa iskreno, ja mislim da bih ja radio za bilo koga, zato što ovako loše uslove, ja ne znam da iko ima. Mislim da ovo vodi samo u jedan prekid saradnje i eto, svi youtuberi koji smatraju da sam ja dobar kamerman mogu da me kontaktiraju na moj e-mail. Ostavite like ako želite podcast. Zamisli da mi stvarno snimamo podcast i da ti moraš da pričaš sve ovo. I da ja kažem da si ti najgluplji kamerman, nikada ne snimaš kadrove kako ja hoću, da si najgluplji, da se najljudi...